Posle više nego ubedljive pobjede protiv Radnika iz Surdulice u 18. kolu druge muške lige, košarkaški klub Pirot gostuje sutra u Vladičinom Hanu Fenjerašu ekipi Morave. Domaćin je ubedljivo na poslednje mesto bez ijedne pobjede u prvenstvu. Rekli bismo lakše gostovanje za izabranike Marka Spasića. Ipak trener košarkaškog kluba Pirot poziva na oprez. Tako ne bi ja, nijedno gostovanje nije lako, idemo u Vladični Han protiv Morave, sigurno su oni poslednji, sigurno su ih svi ubedljivo pobedili, ali pričat ćemo tek kad ih pobedimo i mi, da je to bilo lakše gostovanje. Znači mi imamo sad tu utakmicu, Beko kod kuće i Dunav u gostima koje su nam potrebni, preko potrebni bodovi. Bitno je da mi vredno treniramo, da smo vratili formu, da smo mi u formi još od kraja prvog dela, da kažem, izgubili u Loznici nesrećno možda, ali idemo dalje. Znači, bitno je da mi iz treninga u trening rastemo kao tim, vidite da se sve više i više igrača razigrava, što je meni bolje i lakše za vođenje utakmice. Ako naši košarkaši odigraju na svom nivou, verujemo da neizvesnosti neće biti. Utakmica KK Morava, KK Pirot igra su u Vladičinom Hanu sutra od 20 časova.